Oslobodi se! Bravo! Vraćaj se Robi, prati ga Robi, možeš ti to! Bravo! Bravo Robi! Neće nas lopta nešto. Bravo! Vraci po zemlje, deki, vrati. Srednji odmah. Zađi jedan! Opa! Znači dva ovdje imate, dva imate ovdje. Može, može, može! Kako si ga... Ja bi ovo tuku na go. Jedno, da im pokažem. Jao bre! U igri je! Prije 2 minuta, sine moj. 126 put. Kilometri 200. Bolje, bravo! To Robi. Robi se popio. Bravo! Jao, na prvu! Bravo! Grad. Kakvi po... Sve igre druže, nema veze. Opustimo, nema veze. I mi šajbu imamo, bre. Jaaaa! Matija, tvoja koliko je? Kako ne zna, bro?
A duvaj kurac ti. Šta te boli kurac bre jebote? A puši kurac, šta hoćeš bre? Uvijek imaš nešto jebote. Ne igram